Jedno pitanje u emisiji Pitanja gledalaca voditelj Darko Tanasijević pročitao je Miljani Kulić i Lazaru Čoliću. Kada bi se desilo da se venčate u zadruzi, kada bi to bilo, glasilo je pitanje. Da li uče testove, ne možemo da ih dozovemo, pitala je Marija. Učimo svaki dan, ali se ovde radi o venčanju, rekao je Zola pa je nastavio. Besmisleno je da pravimo svadbu još uvek, jer nema ni ona 100% poverenja u mene, a ni ja u nju. Ali moja želja da se to desi, a verujem i njena. Verujem da će se to desiti, bez veze je da kažem datum, treba to spontano da se desi. Naš odnos je sve bolji i bolji i jači i jači. Siguran sam da će se to desiti ako nastavimo u ovom smeru, dodao je Čolić. Ali ne svakako po ovom vremenu, ja sam meteoropata, april-maj, istakla je Miljana. Ja bih voleo da se to desi za moju slavu, a moja slava je Đurđevdan. Evo Zole, Bogu da se pomolim, 6. maj, dodao je Zola. Od toga nema ništa, ako ide ovim tokom, nasmela se Marija. Koliko je srećna, misli da ćemo se posvađati, vodolija znam je, ubacio se Čolić. Mora prvo da nauči za vozačku, nema protekcije da ga Miljana ispituje. Miljana više neće da da pare za taksi, to je veliki trošak. Još malo pa 30 godina, mora da ima dozvolu, rekla je Marija. Miljana mi je stvarno obećala, voleo bih da svi čuju. Ako položim testove i vozački, da će Miljana da odvoji 30.000 evra da mi uzme auto, ja verujem u to, rekao je Zola. Obavezno odvediti nju na letovanje kao muškarac. Od auta nema ništa, imaš ti svoj honorar, odbrusila je Kulićka. Zajedno ćemo da se vozimo u njemu, šta, dobacila je Miljana. Do 1200 evra može, to je od 1200 ni slučajno, rekla je Marija. Ona će 20.000 evra, ja 10, govorio je Zola. Lako je da se pravi svadba ovde u tuđem trošku, istakla je Kulićeva. Naša ljubav je ovde počela, bilo bi lepo da se ovde napravi. Nek se skine ako treba nešto i od naših honorara, rekao je Zola. Od tvog da, od njenog ne, dodala je Marija.